Ako mogu da primetim, ovaj diskurs vam uopšte ne odgovara s obzirom da vam je otac u bolnici. Ja sutra vadim Gavrila iz bolnice. Jao, Zlatko. Objasni mi, molite, kako si to zamislio? Pa parama, mama. Parama, nosim mu sutra keš na noge. Tačno onoliko koliko je proneverio. Zlatko? Molim? Pa kako se to izražavaš? Šta, a proneverio? Pa dobro, pa nije, pa ne, dobro, u redu, pozajmio da vrati, nema veze. U svakom slučaju, Gavrilo sutra ozdravlja. Džabe njega kljukaju tamo injekcijama, njemu treba jedna finansijska injekcija, da, znaš? Da, i to konjska doza. Konjska beba, ne konjska. Koliko vidim, ti ćeš opet, znači, braniti neku džukelu na sudu. Ne, ne, neću ja nikog da branim. Svatio sam, ljude uopšte ne treba braniti, ljude treba napadati. Ko onaj francuski, onaj maršal Foch, žatak. Koji bre maršal? Foch. Foch, francuski maršal, koji je bila neka bitka i on sad šalje telegram, kaže, situacija je očajna, ja napadam, žatak. To na francuskom znači... Od svega toga mogu da se složim da je situacija zaista očajna. Ili Vojvoda Mišić na Kolubari isto, bilo neko rasulo, povlačenje, hrana vrlo slična ovoj, raspadanje totalno. I on čovek kaže, ja napadam.